Pa da, kiš, a idealno vrijeme da vam pokažem jednu stvar koju ćemo sad svi masovno u ovom septembru, kišovitom jeseni, koristiti, a to su brisači. Tako da idemo puntića, da spustimo malo tu od dvorišta, da vam pokažem jedan trik koji niko ne koristi. Za šta? Pa za metlice brisača napred. Puntić, puntić, moj brzi puntić, turbać, turbać. Ha, turbać nema, druže, ovo je turbać. Iako nije turbać, bar lepše izgleda ovako. Jer na puntu imamo mnogo projekata koje nismo završili. Nikako da dođe na red ovaj punto. Čak se i ne vozi, bate. Pogledaj ovo, bate moj. Pogledaj ovo paučina se hvata ovdje. Jer punto se apsolutno ne vozi. Znači, od kada je došao Peugeot, nije auto paljen. Pa ja ne znam, 10-15 dana. Sad ćemo da vidimo kako će da startuje auto. Mislim da to kod puntača nema. Bye bye. Ma ne, druže. Nema, druže, do puntača. I ovo je sad idealno vrijeme, jer kišica počela padati, da vam pokažem u stvari zašto brisači škripe na svim autima. Nemojte misliti da kupite Boschove brisače, da vam Boschevi neće škripati. Ma škripat će svaki, baj, ovo je Lukas brisač. Jer šta mislite da Lukas ne zna napraviti brisače, ili da Bosch zna bolje napraviti brisače od Lukasa? Pa nije tačno, burazeru. Problem je u samim brisačima, znači nema to veze sa metlicom. Možete staviti bilo koju metlicu na auto i on će škripati kad upalite brisače, jednostavno jer nisu podešeni brisači kako treba, a to ću vam pokazati sad kako ćete podesiti. Znači jednostavno, brzo, svako kod kuće sebi može da podesi ovo, ne treba mu nikakav specijalan alat, nebitno da li ima vode ili nema vode. Obično kad bude ovako malo na kišice, onda oni počnu škripi, ali kad pada kiša jako, kad poliva baš močki onako po staklu, onda brisači uglavnom ne škripe i kad nisu naštelovani, ali kad je ovako blago, znači da kažemo poprskano, onda oni počnu škripe, da lupaju, da preskaču, da svašta se zna desiti, znači na autu. A današnji dan je izmišljen za ovo, čak kišica pada što nam ide u korist, ne bi morali polijevati staklo, znači do sad je bilo sunčano, toplo, vruće, danas je jedan pravi onako jesenji dan, tako da idemo po alat, trebaju vam samo dvije stvari od alata, a ja ću vam pokazati šta je to. Ajmo vam. Da, bato, ovo kad kupuješ polovan auto ne moraš da gledaš, ovo možeš sam da našteluješ, ali nećeš da kupiš auto kod prodavca kod koga je baba vozila samo na crveno slovo auto, a u stvari je auto prevalio Boga oca i spreman je za tebe da ti kupiš takav auto da bi tamo neko zaradio. Zato, bajiću moj, kad kupuješ polovne aute, obavezno koristi Car Vertical da vidiš da li je auto bio lupan, da li je spuštena kilometraža, da li je bio taksi vozilo, da li je bio kraden auto. Sve te informacije dobiješ na Car Verticalu, a uz to imaš i kod ROG za dodatnih 30% popusta na kompletan Car Vertical izveštaj. Sad prvo da ustanovimo zašto metlice brisača škripe na staklu. Znači, rekli smo da nije do gume koja je na metlici, jer guma je, možete pipnuti rukom slobodno na svojim metlicama, guma je mekana. Znači, kad nema tog prvog sloja, kad se podcepa, onda može da škripi, ali ako imate ovaj prvi sloj gume, ne smije guma da škripi, znači, na staklu. Zašto škripi na ovom autu i na mnogim autima? Iz prostog razloga, ako pogledate kako metlica brisača stoji na staklu sada trenutno, znači da li možete da vidite pod kojim uglom ona stoji. Znači, ona je polegnuta ovako na staklo i znači krenemo da brišemo, ona briše ovako. Umjesto da krene da briše ovako, pa kad se vraća da se spusti, znači, na drugu stranu. Iz prostog razloga što stoji, znači, metlica brisača bukvalno pod ovim 45 uglom sa kontra strane, ona žulja po staklu, znači, i stvara zvuk koji ne bi trebalo da stvara, ona bi trebala da stvari da naleže ovako sada trenutno i da ide prema gore tako, a kad se vraća da se spušta ovako. Što ovdje nije slučaj, kao što možete da vidite, ona stoji kontra, kao što stoji i ova isto pod uglom nekim bez veze, i to stvara zvuk prilikom rada brisača. Sad ćemo startovati brisače, da vidimo kako ti brisači se čuju. Evo.
Evo vidite kako se čuje, to je u autu. Kad natopimo malo s vodom, ona će malo bolje da radi, malo mekše, vidite. Jer ima dosta vode i onda ne čuje se taj zvuk, ali čim prestanete prskati, znači čim se staklo malo osuši, znači jednostavno dolazi i do preskakanja metlice i da je metlica pravi zvuk. Za podešavanje metlice treba vam samo znači klešta, ova za vodu, ili francuski ključ. Ja ću koristiti ova klešta, treba vam jedna mikrofiber krpa. Stavimo krpu preko brisača, možete i duplo, možete i još duplije ako treba, nije uopšte problem, samo da se brisači ne ogrebu. Dignete malo metlicu brisača, moramo klešta malo da poštulujemo, da može da uhvati lijepo. Znači dignete metlicu brisača i samo je slobodno malo, znači nakosite da ide pod uglom, slobodno. Sad je već to mnogo bolje, možemo još malo. Tu je problem u stvari u samoj ovoj krivini ovdje, jer ona vremenom od sunca, od svega se ulegne dole i pravi kontra ugao na staklu, znači i grebe u ovom pravcu umjesto da radi ovako. Evo kao što možete vidjeti sad razliku ogromnu na metlicu koju smo podešavali. Ona je sad pod pravim uglom, znači 45 stepeni ovako, ona će se penje sad ovako po staklu, znači neće ići kontra kao što je išlo do sada. I to možete vidjeti kako lijepo stoji metlica. Znači samo je potrebno ovaj deo gornji koji se ulegne, da ga malo samo zaklanjate kleštima, da on dobije ugao pravi pod kojim jeste. Sad vidite kako stoji ova metlica brisača, a primijetite kako stoji ova. Vidite, razlika je očigledna, uživo je očigledna razlika na 1.000.000%. Isti princip ćemo uraditi kao i na drugom brisaču, tamo onome. Ovaj dio koji pravi problem ćemo samo malo dovesti ugao. Nemojte pretjerivati, bolje 2 puta nego jednom više. Još možemo malo. Mislim da smo riješili problem. Evo kako to izgleda iznutra sada, posle podešavanja. Pazite, brisači rade na suvo, znači nema ništa na staklu. Potpuno na suvo rade. Obe metlice, znači uopšte ne proizvode nikakav zvuk više. Evo kao što možete da čujete, brisači rade na suvo posle podešavanja, apsolutno nema zvukova više. Bajići moji, to je to. Vidjeli ste kako možemo riješiti problem, znači jednostavno, brzo i jeftino. Nećemo dužiti ovaj video, nema potrebe. Ono što je bitno, a ne bilo mrsko, da uskoro se bližimo broju od 100.000 pratioca. Tako da, bajići moji, ne bilo mrsko, obavezno zapratiti kanal Roglavi. Do nove godine, ako skupimo 100.000, bit će jedan specijalan serijal za sve vas. Poklon će biti, znači, ono domaćinski, što se kaže. Tako da, bajići moji, obavezno u komentarima napišite da ste znali za ovu foru. Ako niste znali, pošaljite prijateljima da vide kako mogu riješiti problem sa brisačima. Nije problem u metlicama, nemojte baciti pare, problem je u brisačima. Tako da, bajići moji, obavezno pišite u komentarima da li ste znali ovo. Lajkujte video, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Volim vas u Roglavi, pozdrav i čao!